Poštovani gledalci, dobar vam dan. Izbori dođuše i mislili smo prođuše, ali prošle nisu. Tek u Nišu ima da se glasa, imaćemo doigravanje. Kažu na 17 biračkih mesta. Može da se desi još poneko, ne znam jesu li do ovog trenutka uspjeli da svedu rezultate u opštinama, u ovih 5 niških gradskih opština, ali u svakom slučaju o Nišu se ponovo priča kao o gradu u kojem postoje problemi na izborima. Hteo sam da pitam analitičara Mladena Jovanovića da li zaista ima problema kad u Južnim vestima njegov blog i kaže problemi nego šta, terali me da glasam belo, a ja nisam teo da glasam nikako. Dobar dan, Mladene. Dobar dan, hvala na poziv. Čemu da zahvalimo na ovom tekstu koji se pojavio danas kod nas? Pa taj tekst se pojavio baš na dan izbora, jer jednostavno desilo se to da je član, to je kako sebe predstavio, šef biračkog mesta Dečko, uz ogromnu bahatost insistirao da ja glasam i na nivou gradske opštine, što ja nisam želeo, iz zaista ličnih razloga, koje ću ovom prilikom otkriti. Ja više ne živim u gradskoj opštini Palilula i nisam smatrao da je korektno da ja glasam na tom mestu. Preselio sam se skoro, nisam prebacio dokumenta, još uvek se izgleda birački spisak vodi da ja tamo živim. Ne živim, nije korektno da glasam, nisam hteo. Međutim, oni su bukvalno pola sata insistirali da ja uzmem listić i da ubacim beli listić u glasačku kutiju. Ali otkud vam ideja da u ovo doba, na ovo mesto insistirate na etici, mislim? Pa znate, u krajnjoj liniji to je lična stvar. Da li ću postupiti po onome što smatram da je moralno ili ne, na svu sreću to je ostalo nešto što niko ne može da mi se meša. Tako da ja i dalje ostajem pri tome. E sad, gomila drugih neetičnih stvari ne treba da utiče na moj pojedinačni izbor, valjda. Možda greši. Kad je reč o toj gomili, ja sam vodeći jednu televizijsku emisiju u nedelju uveče zaključio da je sa organizovanjem ovih izbora u Nišu očigledno bilo dosta problema. Kakav je vaš stav? U vreme neposredno pre izbora, Gradska izborna komisija je pokazala visok stepen transparentnosti i mi u Nišu smo, za razliku od drugih gradova, mogli da vidimo na sajtu njihovom i liste, i kandidate, iz kojih su stranaka, što je zaista sve bilo sjajno. Dan izbora je pokazao da su ovi izbori najlošiji organizovani izbori od kako imamo višepartijski sistem. Tu računam i 1996-1997. kad jeste bilo izborne krađe, jer i ona je bila organizovana. A ovaj stepen dezorganizacije mi nismo videli bukvalno 1991. do danas. Ovoliki broj poništenih biračkih mesta i razlog koji je naveden za poništenje, koji isključivo može biti posledica nečije loše namere, to ne može biti posledica nekih slučajnosti. Znate, listići ne mogu sami da upadaju u kutije. Neko mora da ih ubaci. Bila gužva, pa onaj tamo zaboravio da zaokruži, a neko ubacio listić, eto. Možemo mi da objašnjavamo na hiljadu različitih načina, čak postoji neka objašnjenja da su možda to zabuna nastala kod raseljenih lica sa Kosova koji su dobijali listiće za lokalni parlament, da se nisu upisivali u knjigu glasača jer nisu tu izabeleženi. Ima hiljade nekih objašnjenja, ali znate šta, zato mi plaćamo gradsku izbornu komisiju, zato plaćamo opštinske izborne komisije, da sve te situacije predvide i da organizuju glasanje kako treba. Mi u Nišu smo imali 170 i koliko glasačkih mesta. Na ovaj broj glasača to je previše malo. Izbori su bili užasno organizovani, ogromna gužva na biračkim mestima, užasno spor proces, užasno spora organizacija, rekao bih i loše edukovani članovi biračkih tela. Sve je to dovelo do ovog totalnog haosa da bi uz sve ovo imali još jednu neverovatnu situaciju, to je da prvi put od 1996-1997. ni partije ne objavljuju rezultate izbora. To već nije bila slučajnost, tu je bila, čini mi se, da ne grešim dušu, ali čini mi se, zavera. Dakle, tvrdim, u televiziji u kojoj sam radio te večeri, mi smo prvi rezultat dobili u 00:25. Znači, pola sata posle ponoći javili su se, pošto je jedan od naših studija bio u Srpskoj naprednoj stranci, od tuda smo dobili rezultate sa 48 biračkih mesta. Dobili smo i rezultat iz Niške Banje, ali sam posle čuo predsednika opštine Niška Banja koji je kazao da sam znao
da ste se dogovorili da ne dajete nikom rezultate, ne bih dao ni ja, ali mi niko nije rekao. Oni bi iz DSS-a, pa valjda nisu računali su da ne. Ali šta to znači? Posle svih iskustava koje je Niš imao sa izborima, da se neko, ne mogu da tvrdim, dogovara ili ne dogovara, ali da unblock sve političke stranke ne daju ni jedan jedini podatak do pola jedan noću. Jedna je dala u pola jedan, ovi nisu dali cijelu noć. Da ne daju ni jedan podatak. Šta to znači u ovo doba u gradu koji ima tako gorko iskustvo sa izborima? Tragedija. To je potpuni poraz građana i građanki Niša. Da budemo potpuno fair i korektni, ja znam da je LDP objavljivo jedan po jedan zapisnik do kasno u noć, ali su stali na 81. zapisniku. I to je jedina stranka koja je tako objavljivala kao što se dešavali na prethodnim izborima, ali su stali. Tako da i oni nisu na kraju objavili ukupan rezultat to veče, odnosno sledeće jutro. Dok ostali ništa nisu objavljivali i prosto je neverovatno da je to baš svako za sebe odlučio i da baš ni jedna stranka nije objavila rezultat na način na koji su radili godinama pre toga. Da nisu radili pa i da razumem, ali to je neka praksa koja je postojala. Sa druge strane, CESID je prestao da prati lokalne izbore još pred dva ili tri izbora i to dodatno zapravo otežava kontrolu, jer partije postavljaju svoje predstavnike na biračkim mestima, partije postavljaju svoje predstavnike u gradskoj izbornoj i opštinskoj izbornoj komisiji i faktički partije u potpunosti same organizuju izborni proces i same sebe kontrolišu. To je apsolutno nedopustivo i ovo je ogromna lekcija za sve nas da mi moramo da napravimo neki drugačiji sistem, da ovi izbori moraju da funkcionišu uz mnogo ozbiljniju građansku kontrolu. Upravo sam to hteo da vas pitam, dakle da napravimo ozbiljniji sistem i da uspostavimo kontrolu, to se nikako ne odnosi na partije, jer su partije uradile to što su uradile. Znači, ako su krili rezultate, ako su namerno krili rezultate, ako su se dogovarali između sebe da krili rezultate, onda znači da su bili spremni da sa tim rezultatima urade nešto. Neću da nagađam šta. Svaki gledalac je dovoljno razbori da može da prosudi i da da ocenu o tome. Dakle, od stranaka očigledno ne treba očekivati čast izuzecima da one generalno reše taj problem ko treba da ga reši. Pa znate kako, dok građani spavaju i dok građani jednostavno postaju prilično nezainteresovani za politički život izuzev ovih izbora, a uglavnom se to dešava, i još više dešava se zapravo jedan potpuno negativni odnos prema bilo kakvom procesu, da kažem, građanskog aktivizma, kada neko i pokuša da napravi neku akciju, često imamo tako negativnu reakciju građanstva da to zaista više ne znam čemu služi. Dok god je takva situacija, ništa neće da se promeni. Stranke same od sebe to ne žele da promene. Da li je potrebno aktivirati trg da se partije dovedu u red? Možda, jer jednostavno ovo način na koji su se partije ponele prema medijima, a samim tim i prema građanima ovog grada, je više nego ponižavajući. Znate da partije smatraju da izborni rezultat praktično njihova lična stvar, da je nešto što ne moraju da objavljuju i da je nešto što će gradska izborna komisija u krajnjoj liniji da radi. Da ne postoji gora situacija. U Crvenom, u opštini Crveni krst su rekli ne, mi držimo tajne sednice. Ima li nešto tajno na izborima? Ne bi smelo da bude, ali očigledno da ima čim su zatvorene sednice. Pa da li to znači da neki ljudi i dalje misle, posle 96. i svega što je bilo, Miloševića i svega što je bilo, da i dalje mogu sa izborima da se ponašaju kada je to njihova lična prćija? Očigledno da. I očigledno to nije više pitanje političkog opredeljenja pojedinačne stranke, nego je to primer političke kulture svih političkih stranaka u Nišu, čast izuzecima. Na sve to imamo i situaciju da prvi put posle te čuvene 96. 97. a i to nije tačno, zapravo posle 93. godine dobijemo rezultat lokalnih izbora samo iz jednog izvora. 96. 97. ste vi Zozo objavljivali paralelno rezultate, pa smo tako saznali da je bilo izborne krađe. Nakon toga je tu postojao CESID, nakon toga su sve partije objavljivale rezultate, pa smo mogli da vidimo da li su ti rezultati isti u svim partijama, što jeste oblik kontrole. I ovo je prvi put da imamo situaciju da se oslanjamo samo na jedan izvor informacija koje gradska izborna komisija. Koji ne daje ništa. Koji ne daje ništa, koje moraju mediji da zovu da bi saznali da je poništeno 17 glasačkih mesta. 10% glasačkih mesta. To je vrlo, vrlo ozbiljno i vrlo problematično. Iskreno, možemo pričati isključivo o dvema situacijama.
Jedna situacija jeste, ili je postojala izuzetno loša namera političkog sektora da nešto radi s ovim izbornim rezultatima, a ukoliko to nije situacija, jedina druga opcija jeste da je ovde reč o totalnom diletantizmu političkog sektora u smislu poštovanja iole bilo kakvih demokratskih principa oko organizacije izbora i diletantizmu u tehničkoj organizaciji izbora. Treća opcija ne postoji, jedna od te dve opcije u pitanju. Ja bih smeo da glasam za kombinaciju, za miks. Jer i 96. je to bila kombinacija trapavosti i loših namera. Dakle, onog trenutka kada su oni koji su pokrali izbora, danas, pazite, ne smije se kaže da su to radili socijalisti. No, to mam posla, to je neko tamo. Znate kako je završen sudski spor oko toga? Kaže, na biračkim mestima bilo sve u redu, u gradskoj izbornoj komisiji bilo sve u redu, ali između biračkog mesta i gradske izborne komisije, e, tu je neka crna ruka nešto motala, ali o tome nema dokaza. I tako je završena priča iz 96. Dakle, i tada su vrlo diletantski precrtavani rezultati i upisivani drugi brojevi, pa je to jednog trenutka nošeno i Miloševiću kao da se uveri, znao je sve. Otprilike sada ta kombinacija dolazi ovde do izražaja. Neko je imao lošu nameru, neko je to vrlo trapavo sproveo. Neko nije hteo čak da izračuna. Pa mi smo nekad imali 230-240 biračkih mesta u ovom gradu. Sada na 230.000 potencijalnih glasača mi smo imali 173. Šta sad to znači? Uštedu? Znate kako, ne štedi se mnogo na tih 30 ili 60 biračkih mesta. U odnosu na iznos koje je država dala partijama za promociju predizborne kampanje, organizacija biračkih mesta je smešno mali trošak. Dakle, nema tu govora o nekoj realnoj uštedi. Da je postojala potreba za uštede, manje bi se sredstava izdvajalo iz budžeta za političke partije. To je valjda najjednostavnije, umesto tri učionice u jednoj školi uzmu se četiri. Vrlo je jednostavno. I još 5-6 ljudi sa njihovim dnevnicama koliki god da su li to sitnica. Čak neposredno pre izbora smo imali procene da će izlaznost biti daleko veća nego što jeste bila. Dakle, oni su mogli čak i veći broj ljudi da očekuje na biračkim mestima. Spomenuli ste vrlo bitnu stvar. Pitanje odgovornosti za sve ovo. Kažete, ispalo je da niko nije odgovoran za 96. 97. i da je to gotova priča. Ja ne bih volio da je to tačno, najiskrenije. Ali ako jeste tačno da je ta priča gotova i da se više nećemo vraćati na priču izborne krađe, moram da kažem da je to opet odgovornost nas građana. Mi smo stali u zaštitu naših prava 96. 97. ali nismo to umeli izgleda da isteramo do kraja. Ljudi su ostali prilično nemi na taj sudski proces koji je bio vrlo neobičan u najmanju ruku, gde faktički je rečeno da niko nije kriv za krađu koja se desila. Znači, faktički utvrđeno je da krađa postojala, ali nema krivca. Sudski sistem je jedna grana vlasti i te kako postoji i tu sistem odgovornosti. U ovoj situaciji nivo odgovornosti nije manji, jer postoje dva nivo odgovornosti. Prva je odgovornost za nepravilnosti koje su se očigledno desile, koje nisu male, jer ta vrsta nepravilnosti je jedna od najozbiljnijih nepravilnosti koja može da postoji. I druga vrsta odgovornosti jeste, a šta je sad sa tim dodatnim troškovima koji će iziskivati ponovljeni izbori na 17 biračkih mesta? I zapravo, da li bi mi možda trebalo da tražimo da partije iz svojih budžeta, ne onog budžeta kojim dolazi od Republike, finansiraju zapravo održavanje izbora na tih 17 mesta, jer očigledno da su oni i najodgovorniji za to što su postojale tu nepravilnosti. Naravno da i vi znate, kao i ja, da od partije tako nešto ne treba očekivati, i još to što od partije ne treba očekivati, ali treba očekivati od takozvanog civilnog sektora. Vi ste inače analitičar civilnog sektora, tako se predstavljate, vam zato postavljam to pitanje. Pokazalo se da je još veoma potrebno i da se birači edukuju, da se sa njima radi. I to može da radi opet samo neki NGO, neki civilni sektor. Da nije tako, danas ne bi bilo dileme u centralnim vojvođanskim opštinama oko toga zašto Nišlije toliko mnogo vole Mađare. Jer je Ištvan Pastor dobio dosta glasova u Nišu i nikom nije bilo jasno o čemu se radi. A radilo se otprilike o tome da je romska stranka Jedinstvo bila na 11. mestu, pa su Romima njihovi drugari rekli glasajte za 11. Ištvan Pastor bio 11. i nakupio se glasova u Nišu i nikakvom nije jasno otkud tolika ljubav juga prema severu. Dakle, može li još da se radi s biračima? Mora da se radi na dva pravca. Prvi pravac jeste da se sam izborni sistem unapredi,
jer tu postoje ogromni problemi i u načinu na koje je smišljen, što je Venecijanska komisija skrenula pažnju prošle godine sa izuzetno negativnim mišljenjem u ovom izbornom sistemu. To je jedan pravac. Drugi pravac jeste tehnička organizacija izbora mora daleko da se unapredi i tu postoji naravno prostor i za edukacije, ali za taj deo edukacije moraju gradske vlasti da budu zainteresovane da njihovi ljudi i partije da njihovi ljudi prođu kroz te edukacije. To dakle ne zavisi samo od civilnog sektora. I svakako je potrebno raditi dalje sa građanstvom, ne u smislu kako glasati, koja je tehnika glasanja, nego kako štite svoje biračko pravo. Jer konkretno tekst koji sam napisao se upravo tome radi. Ja sam bio uporan samo zato što sam branio svoje biračko pravo. Oprostite, ima li civilni sektor mesta u gradskoj izbornoj komisiji? Ima mesta, moguće je da postane, da neka organizacija bude akreditovana kao zvanični posmatrač izbora, ali za to je opet potrebna politička volja gradskih struktura da takvo mesto naprave. To je CESID uspio sebi da izbori pre svega kroz jake kontakte koje ima na republičkom nivou, da jednostavno centrale partije kažu svima svojima CESID mora da tu prisustuje. U ovom trenutku civilni sektor čini mi se da je u zapećku i da nema toliku snagu, da jednostavno politički sektor je toliko moćan i toliko se osjećaju moćnim, da takva vrsta kontrole nisam siguran da njima prije i da im ide u korist i da bi je čak i dozvolili. Nakon ove izborne bruke, mislim da više nema izbora. I civilni sektor mora bude aktivni u tome da traži mogućnost da posmatra izbore, i politički sektor mora da se otvori i da tu mogućnost obezbedi. U krajnjoj liniji, da je situacija bila kao 2000-te ili na sledećim izborima, CESID bi objavio rezultate lokalnih izbora već oko ponoći ili oko 1 ili oko 2, ili makar sutra ujutru, ali znali bi na čemu smo i čemu se radi. Hvala vam veliko na ovom razgovoru, poštovani gledalci. Čuli ste ono što ste uglavnom i znali. Partije treba pustiti da rade. Partija treba da bude više, takav nam je pluralistički sistem, ali ne treba dozvoliti da partije rade baš samo ono što one hoće. Potrebna je civilna kontrola. Hvala vam, prijatno.